I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta. Danas igramo Hypixel na jednu pobedu, pošto nemam toliko vremena. Hajde da odigramo kao uvek, što nećemo igrati danas. Hajde da odigramo build. Aman, pusti me, build bell. Što nema nikog? Što nema nikog. I nikad neću moći da odigram ako nema nikog, baš nikog. To mrzim. I volim da bušim baklje kad se iznerviram. Ajde. Ćemo početi. 11, 12. Tamo unutra. Ne znam kako ću. Jej. Ušla sam. Pa dobro je ono što konačno kaže za 8, 7, 6 sekundi, 5 sekunde, 4 sekunde, 3 sekunde, 2 sekunde i 1 sekunde. Pineapple. Treba da napravimo ananas. A pošto ja, znate, volim da radimo dvune. Hajde da nije žut ananas. Naravno, stavlja pravo. Neću naravno zato što onaj Svenđerbog Bob, sećam se kad sam bila mala, kad sam ga gledala, bi imao je kuću naranđastog ananasa, koliko se ja sećam, ali sigurna nisam sad. On bi trebalo ovako cik-cak. Valjda. I sad popunimo ovako. Kako bi to izgledalo. Pa ne bi izgledalo loše, ali ipak ne može ne. Znači tako. Da je sve dobro. Ok je. Sad ćemo da gradimo listove. Iako ne znam kako se oni grade. Potrudit ćemo se. Stvarno ne znam kako se oni grade. Koga šiša? Kad ne znaš, nećeš znati. Znači, i ljudi, još malo ću da završim. Vidjela sam u čemu je problem. U listovima. Dakle, hajde ovo da ispravimo. Znači tu na kraju. Mislim da je okej. Ovdje. Dobro. Okej je. Sviđa mi se. Možda bi najde žuto trebalo da postavim.
sumnjam, ali da vidimo kako bi izgledalo. Ne. Oj. Sad ću ja da napišem. Dan. Pošto ima ljudi na engleskom. Ne znam englesku. One. One sam napisala. Mislila sam... Dan. Mislim. A što piše samo? One. To je kako su ostali. What? What? Pineapple. Nisu mislili na kuću, zar ne? Al, okej. Ajde, idemo se mi slikati gore. Da gore idemo. I... slika! Jej, slikali smo se. Dobro, hajde se da vratimo. Ajde, 18, 17. Evo ga. Prvo bi rekla ok, pošto se potrudio, ipak je napravio 3 takve i teško. What? Ovo nije pineapple, tako da ću poop dati. Crvenu tež. Ok. Ovo je ok. Just zelenu. Evo je Gaia, uvijek sam kao legendary. Legendary, ok. Dobila sam ok. Ovo će biti crvena. I pup, zato što je stavio od kamena i neću da mu da nešto što ne bi trebalo. Pa sad, ok, ajde. Nisi trebalo dugme da staviš. I sad, crvena. Memes pineapple ili mine's pineapple. What? Ti ne znaš kako izgleda ananas, jel da? To jest, znam da je brown, ali ipak lepše izgleda kad je... Znate? I mislim da bi trebalo samo da stavi legend. I ovo je pobedilo. Ja ne verujem da je ovo pobedilo. Pa dobro, imala mnogo boljih, ali to... Šta sad? Ne, Fredija, ćao. Ostani tu da mogu da završim epizodu. Pa to bi bilo to za ovu epizodu. Ups. Pa to bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, ostavite like. Šerujte, komentarišite. Aj, mrtnite se. Ej, imala sam onaj leptirski skin. Pardon. I ćao.